Ja sam najavila, malo se bavimo danas i temom ljubavi, posebno ljubavi u proleće, pa je moja mlada saradnica Goca uradila anketu na tu temu da je zajedno pogledamo, pa ćemo je prokomentarisati. Stanje zaljubljenosti predstavlja neverovatan osjećaj zbunjenosti i euforije. Prelep osjećaj kada vam sve izgleda moguće. A da li je istina da se češće zaljubljujemo u proleće? Pitali smo vas. Ja sam zaljubljena u svako doba godine. Ne zaljubljujem se kada je proleće, nema veze sa godišnjim dobom. Ne. Tek je počelo proleće. Nemoj mi ništa pitati, izbegavam novine. Ja sam alergična na proleće. Istina je. Pa iz ličnog iskustva i... Si zaljubio? Jesam. Kada? Skoro, da. Si sa tom devojčicom možda? Jesam. Jesi, ja. Da. Pa lepo, sad hoćeš i da je pozdraviš možda? Hoću. Ajde. Ćao. Mislim da mi matori ili vi mladi? Možda više u leto nego u proleće. Ja mislim da jeste, ja svakog proleća sam se zaljubljivao. Devojke se bolje oblače. Misliš manje oblače? Da. A to ti se sviđa? Kao svako muškarcu, otko znam. Ja sam to odradio pre 2 godine. Tako da sada već možda postoje neke nove ljubave, ali o tom potom ipak. Pa zašto ima mnogo da se uči, pa bolje sada da se zaljubimo pa ne moramo da učimo. Prosto je lepo vreme, lep je pogled i mi se jednostavno opušteni i uživamo, to je to. Kao svako muškarcu. Ne znam stvarno. Zato što je to buđenje osjećanja. Ja bakar uvijek se zaljubljujem u maju. Može biti. Pa svako proleće, mislim, za zaljubljivanje. Tako da svako proleće si zaljubi. Ljubav je zaista najvažnija stvar na svetu. To svi znaju. Iskoristite proleće. Eto, Ksenija, jesi slažeš? Da. Pa si kako sam ja prva. Jesi zaljubljena? Nisam. Nisi, ali sad ćeš proleće još traje. U Milisava? Da. Pa ne pitam te sad. To ovo staro ono moje, da. Da, dobro. Pa neću ti kažem, nisam, u Milisava sam, da. Dobro. Tina, ti si konstantno zaljubljena. Evo ga i tu je, znači nema tu. Da, nema prevara. Bio je malo. Pa bio je, ali se izgubio. Da. Tanja? To je samo za emisiju. Da, ja sam zaljubljena. I to je lepo. Da. Super. Neka, baš mi je drago. Nek ti je sa srećom. Hvala. I ja sam zaljubljen. I ti si zaljubljen. Pa ti si stalno zaljubljen. Jes. Da, dobro. Laže, zato znam. Misliš? Pa dobro, on to se zaljubljuje onako muški. Pa u njegovim godinama je to normalno. Cveta